Tajna obaveštajna služba stoji za mene u ovom realitiju i u životu generalno. Mene se našli da zatvarate u zatvor. Udario mi je šamarčin oči napolje. Hoću napolje! Hoću napolje. Koliko? Koliko kaži? Komuniciraj sa njima. Gledaju me. Razvalit ću sve, država Srbija će vidjeti, tajna obaveštajna služba su moji prijatelji i advokati i država, vidjet ćete šta radite. Hoću napolje! Jebem vam mater! Hoću napolje iz zatvora! Hoću napolje na vazduh, neću opolje zatvore, udario me šamarčinu! Mene ste zatvorili! On mi udario šamarčinu! On me šutnuo! Mene ste zatvorili i krijete ove snimke! Tajna obaveštajna služba, interventna policija! Hoću napolje! Mene zatvaraju, mene udaraju u ovom realitiju, nepravda! Nepravda! Fizičko nasilje nad mnom! Mene su udarili! Meni je Marko Đedović udario šamarčinu! Mislite da ću da ću...